Veliki šef obradovao je sa trukare i ubacio im stvari. Milica Veselinović i Aleksandra Nikolić su to prve primetile i odmah odletele do kapije. One su pozvali ostale za drugare čije su imena pročitale na džakovima, a onda je nastao pravi rasulo. Kad je svako uzeo svoje stvari, Aleks i Milica su otišle zajedno kod kreveta i zajedno pogledale šta je sve dobila Veselinovićeva. Milica nije mogla da sakrije sreću zbog svega što je stiglo, pa se sve vreme zahvaljivala u kameru. Aleks se odmah iznervira jer nije dobila stvari, a potom se i požalila Milici da je napravila grešku koju očigledno samo ona zna, verovatno i Dejan Dragović, jer joj, kako ona kaže, nisu stigle stvari. Šta je Aleks uradila toliko da naljuti Dejana, ostaje nam da saznamo.